I ja vas ovde molim da zapamtimo jedno ime koje je nepoznato. Trebala bi ta žena najmanje da ima neku bistu, ali ni Pupin nema spomenik u Beogradu, pa je mnogo očekivati, ali eto, bistu. Gospođa Helen Jenkins je ćerka čoveka koji je imao fabrike oružja. Supruga jednog od najvećih industrijalaca ostaje bez svog supruga potpuno, ali potpuno, apsolutno, je zaljubljena i voli Mihajla Pupina. Voleći njega ne može da ne voli ceo jedan narod. Šta je ona Srbiji dala? To je nepregledno polje. Mi to danas možemo da upišemo i u Pupinove darove od tog dela Manhattana, od te dve građevine, pa puno darova, sve do onog trenutka kada ona oprema bolničarke koji iz sveta idu u Srbiju tokom Prvog svetskog rata da pomognu srpskim.